Dobroveče. Umrženi, a izolovani. U globalnom selu, a u mikrosvetovima. Tražeći smisao u svetu koji je izgubio težište, gledamo, a ne vidimo. O ovim i sličnim paradoksima ćemo večeras u času anatomije. Kada detalj ili pojedinost ili fragment kao izraz identiteta razlike postaje garant slobodnog razvoja i slobode, a kada postaje suprotno svemu tome i problem? Ko i kako sklapa svet na rasklapanje? O tome sa mojim gostima večeras, Danijela Marković. Dobrodošli u Čas anatomije. Hvala vam. Danijela Marković je kulturolog, teolog, iz Instituta za studije hrišćanstva i kulture i filozof Ivan Milenković. Ja sam ovde probala da nagovestim ovom uvodu nešto što mi se čini da je zajedničko osjećanje čoveka današnjice, a to je jedno sveopšte ubrzanje svega. Jedno ubrzanje koje stvara utisak fragmentacije. Sad pitanje je da li stvara utisak fragmentacije ili zaista mi živimo u jednom svetu gde je sve podeljeno na delove. I u tom smislu često možemo da čujemo tu čuvenu sintagmu o svetu koji je izgubio oslonac ili koji je izgubio težište. Volio bih da vidim kako je vaš stav prema samoj toj sintagmi, a onda i prema tom osjećanju. Osjećanje je sad tu već malo problem, jeli tu sad uvodimo svoje neke iskustvene, okvire i tako. Ali dakle, kad se kaže svet bez težišta, kako vi to razumete? Da li mislite, jer kad se kaže svet bez težišta i svet koji je izgubio težište implicira da je svet nekad imao težište. Tako je. Pa kako vi sad razumete tu? To je upravo da li ta sintagma, to je odmah se postavlja pitanje, da li ta sintagma znači da ga je bilo nekad, da je težište i postojalo. Odnosno, da li je bilo te ravnoteže svetske, pošto smo pritisnuti i govoreći stalno o toj neravnoteži, gubitku ravnoteže. Pa sad, sa dve neke strane, recimo sa ove filozofske, zar Aristotel u svojoj etici, nikom Mahova, jel tako, ne govori o traženju, procesu dolaženja do te ravnoteže, odnosno do procesa traženja tog mira i usavršavanja i tako dalje, i da je on zaista da iz potencije može da pređe u aktuelnost. I kada govori o ravnoteži, recimo, govoreći o toj harmoniji između čoveka koji je, kad ga govori o hrabrosti, ravnoteže o hrabrosti, govori između kukavičluka, prava ravnoteže između kukavičluka i te lude hrabrosti. Ali ono što je za teologiju još važnije, to je, recimo, ovo, da kažem, težište da prebacimo na jednu drugu perspektivu prvorodnog greha. Ako posmatramo tu ravnotežu da je jedan skladan odnos između Boga i čoveka, odakle onda pad, u svetu pad čoveka? Da li to znači da je svet stvoren kao savršen ili znači, što teologija misli, ispoveda da ta savršenost iz te neravnoteže, dakle, treba da uđe u ravnotežu. Da, vi ste sad pomenuli taj princip ravnotežu, u stvari princip mere, koji je bio jako važan za antičku i antičku filozofiju. Oko toga se mnogo govorilo i raspravljalo. Ivane, dakle, evo, Danijela je sad nagovestila to, taj stav o mogućnosti sveta koji je nekada bio u ravnoteži, ali iz jedne teološke perspektive. Dakle, kako vi vidite tu sintagmu? Pa dobro, Danijela nije samo govorila iz teološke perspektive, nego se usred sredila zapravo na neku vrstu pojedinačne ravnoteže kod pojedinaca, dakle, kod osoba. Ja vaše pitanje, međutim, nisam shvatio na taj način. Meni se činilo da vi govorite o nekakvoj zajednici, o nekakvom svetu, tako je bilo, čini mi se, u pitanju. Svet koji je izgubio ravnotežu, svet koji je izgubio oslonac. Dakle, ta sintagma svet koji je ispao iz globa ili svet koji je izgubio ravnotežu, meni to ne znači ništa. Ja mislim da ta sintagma ne znači ništa i to ne samo zato što implicira da je svet nekada bio u ravnoteži. Sad otvaram jednu zagradu, volio bih da me neko pokaže koje je to doba u istoriji čovečanstva bilo u ravnoteži. Pitanje je retoričko. Ne, nije bilo ravnoteže nikada. Ni na jednoj ravni, a naročito ne na ovoj
ajmo to tako reći, političkoj ravni. Tu sad zatvaram ravnotežu. Dakle, samo pitanje mi se čini, ne samo pitanje, nego ta sintagma o svetu u ravnoteži i svetu bez ravnoteže ne znači ništa. Meni se mnogo sviđa više, kada već govorimo u tim pojmovima i o tim pojmovima, mišljenje Hane Arendt koja će kazati da mi u mišljenju moramo ostati bez ravnoteže. Moramo ostati one gelender, bez oslonca. Ali to je već, čini mi se, tvrdo filozofsko pitanje. A kada je reč o ovom generalnom planu, o svetu, o ravnoteži, ne, mislim da ta sintagma ne znači dobro. Ništa. Mišljenje koje je u neravnoteži, zapravo, rekli bismo da pokreće neko delovanje. Ali u osnovi mišljenja bez ravnoteže je sumnja. Rekli bismo sumnja i kritika. Sada kada je Daniela pominjala tu harmoniju u unutarnjim pojedinačnim svetovima i kada ste se referisali na taj neki prvobitno zajedništvo i na prvobitnu harmoniju, kako biste vi sada, dakle, sa nekog vašeg stanovišta, odgovorili upravo na ovo što sad Ivan kaže? Ta ravnoteža je narušena, unutarnja ravnoteža. Govorimo o unutarnjim ravnotežama, ona je narušena. U kojoj meri kategorija sumnje ili kritike tu igra važnu ulogu? Dakle, pošto rekli bih u ključu razumevanja Hane Arendt, kritika i sumnja je nešto zapravo što izaziva neravnotežu da bi se zapravo celina sagledala na jedan određeni način. Tako je, da, u ovom prvom pitanju izostalo je to da li, ali to je lepo i sagovornik rekao, izostalo je da li zapravo je ta ravnoteža, ako posmatramo, hoćemo li ići tim putem da posmatramo da je nešto savršeno i ravnoteža nekad postojala, znači da je to savršenstvo bilo, ili tek treba da se dosegne. Što se tiče sumnje i onoga, ako ste mislili na Kantovo, što smo i razgovarali pre nekog ovog uvodnog dela i u pripremi emisije, pa može sumnja da se posmatra i kao neka nesposobnost ljudska. Znači, ne mora sumnja nužno da znači neku zakonitost kada govorimo o tom metafizičkom ili uopšte o teoriji saznanja, dakle, implicira nešto drugo, izlazi iz toga. Može sumnja, ne mora nužno da znači zapravo tu saznajnu, kako da kažem, sumnju. Može ona biti stvar slobode, koja u tom metafizičkom apsolutu ne pronalazi i ne korespondira sa mojom, odnosno nečijom, slobodom. Tako da... Vratit ću se sad na Ivanov stav o tome da sintagma svet koji izgubi težište zapravo ne znači ništa. Svet je uvek bio u nekoj neravnoteži, jer zapravo neravnoteža vodi ka nekom procesu i nekim gibanjima. Ali ajde sada, imate li vi sad lični utisak da mi trenutno živimo u jednom svetu užasnog ubrzanja? Da se stvari toliko ubrzale da one, bivajući tako ubrzane, da li stvaraju utisak fragmentacije ili je zapravo fragment odavno stupio na scenu. Dakle, fragmenta nema bez celine. Ali u kom odnosu su fragment i celina? Deo i celina? Eto. Potpuno jasno pitanje. Potpuno jasno vaše pitanje, Marija. Na početku, vrlo kratko, samo jedno pojmovno razlikovanje. Deo i celina su pojmovi. To su čisti pojmovi i to su metafizički pojmovi. Šta znači da su metafizički pojmovi? To znači da vi ne možete u realnosti, u stvarnosti, ne možete u empiriji pronaći celinu, niti možete pronaći čist deo. Šta to znači? Čovjek je, recimo, celina. To ćemo reći, to se govori i lako ćemo se složiti. Čovjek je celina, međutim, koja je sačinjena od nekih delova, pa kada izvadite slepo crevo, recimo da biste spasili celinu, žrtvovali ste deo, jel tako? Onda je čovek na taj način shvaćen kao celina sastavljena od nekih delova. Ali idemo dalje. Čovek, kao pripadnik zajednice, takođe je neka vrsta dela ili fragmenta jedne veće celine, pa se onda kaže, recimo, da se takođe može žrtvovati deo radi nekakve celine. Dakle, to je ta priča o delu, metafizička priča o delu i celini, koja zapravo vrlo često se metaforički upotrebljava. Daniela je pomenula Aristotela. Dakle, kod Aristotela, koja je pomno analizirao odnos dela i celine, to ostaju. I to jesu metafizičke veličine zato što one svoju vrednost ne mogu da dobiju iz njih samih. Fragment kao fragment ne može da ima vrednost kao što ni celina sama po sebi. Govorimo o toj relaciji. Upravo o toj relaciji. Ali dozvolite mi samo ovo. Samo još jednu rečenicu. Dakle, deo ili celina svoju vrednost ne dobijaju iz sebe samih, ne dobijaju, nego dobijaju sa strane. Šta to znači? Da nekakva
politička odluka prethodi tome da li deo ili celina imaju vrednost ili nemaju. Meni se čini da je to ključno pitanje. Uh-huh. Pomenuli ste me, Danijela, da li hoćete da... Pa ne, htjela sam ovo kad su stvari dele i celine, pada mi na pamet ovo Kantovo, šta je zbog čega, je li tako, onaj citat, da li je celina radi čoveka, odnosno da nije, da je čovek tu radi celine, ne celina radi čoveka, a opet prevedeno, pošto ste sami pominjali taj društveni kontekst koji je li tako oslikava taj metafizički, onda bi bilo prevedeno da li... da nije čovjek radi polis, dakle, nego, je li tako, šta je tu radi čega? Zapravo, dakle, htjeli ste reći, čovjek je tu radi polisa, a ne polis radi čoveka, tako je. I onda zna se ono u staroj Grčkoj šta je onaj koji nije u funkciji, da kažem, nekog društva, on je već, je li tako, nazvan idiotom i koji se bavi samo strogo nekim fragmentima svoje, a ne opštih nekih za društvo, to formalno nešto što je saznajni, što je dalji proces i tako dalje. Ali sa hrišćanskog, to je važno ovdje kao tolegu da kažem, sa nekog hrišćanskog i hrišćanski antropološki maksimum, jeste zapravo vezan za ličnost Hristovu. I tu se perspektiva potpuno menja, zato što je stvoren svet radi Hrista, u Hristu, kroz Hrista, i to ne nekog metafizičkog Hrista, već Hrista koji postaje čovek. I tu je perspektiva za hrišćane potpuno okrenuta. Svet ne postaje neki imperativ, već svet biva jedan dar Boži, tvorevina Boga koji je uzdare, koji je komunikacija sa čovekom. I zamislite samo kako bi komunicirali da oslikavamo sada mi te odnose kada pakujemo pakete, poklone nekom drugom čovjeku, ako doživimo i mi svet, tu razdaljinu i sve to što nas okružuje, kao nerazdeljivo, ono jeste razdeljivo. Mi nismo isto što i svet. Mi nismo stopljeni, ako smo celina. Mi smo jedno seme koje čovjek, jedno seme koje dakle, ima tu potenciju da prinese svet carstvu i Bogu. I zamislite sad kako bi komunicirali da naši umjesto paketića, mašnice i ostalo kada prinosimo svakodnevno darove jedni drugima, prinosimo zapravo tu razdaljenu. Da sužavamo tu razdaljenu, da svet poklanjamo jedni drugima. Na koji način bi mi onda ovaj svet posmatrali? Da li bi nam on bio celina ili neka fragmentarna, par fragmenta koji samo treba kao na brojanici ono kad brojimo pa imamo one kuglice. A šta je onaj prostor između kuglica? To je iskustvo smrti. I kao iskustvo sveta razdeljenog, to je iskustvo smrti. I odatle vi ste i pomenuli zašto tako ubrzano pokušavamo da premostimo, pravimo te mostiće, što tehnički. Ja mislim da u tehničkom svetu postoji tehnološkom zapravo ta rascepljenost, razdvojenost, fragmentarnost. Ali da ona nije, to su i Dilta i Heidegger govorili da su oni mislim da bez čoveka oni su puke abstrakcije. Da su to neko, kako Heidegger ono naziva, krparenje, je li tako? I neko od tih krpara, od tih delova treba napraviti neku cjelinu. Kakva je to cjelina? Šta se dešava sa tim međuprostorom u svetu? Pomenuli ste sad tehnologiju koja, evo, citirat ću vas, koja je donela tu rascepkanost. Koliko je dakle ta tehnologija uticala na čovjekovu sposobnost uvida u celinu? Da napravimo razliku između uvida i gledanja. Uvid pretpostavlja znanje o celom, a gledanje, mislim, pretpostavlja kog opet nema bez gledanja pojedinosti. Ali šta je tu i gdje je tu zapravo tehnologija napravila iskorak i koje vrste? To, kako da nije, to je gotovo opšte mesto. To je gotovo retoričko pitanje. Sa internetom naprosto dobili smo svet koji je najzad postao nekakva cjelina na određenoj ravni. Da li je postao cjelina? To je pitanje. Da li je postao cjelina sa internetom? Izvolite. Da li je postao cjelina sa internetom? Da li mi zapravo bivajući u tom internetu zaista možemo da dobijemo uvid u tu cjelinu ili je zapravo to jedna opsena i varka? Ajmo da ostanemo, sad uvid je težak pojam. Ajmo da vidimo, slobodno. Ne, ali šta znači uvid? To hoću da kažem. Šta znači uvid?
Šta znači? Pa ne znam dovoljno šta znači uvid, zato sam i hteo da izbegnem taj pojam. Možda će Danijela da mu to je tehnički, to je tehnički pojam fenomenološke prirode, ali ne bih sad u to da ulazim. Vratimo se na ovo. U kojoj meri, glasi vaše pitanje, je svet dobio dakle onaj ko koristi tehnologiju naročito, jel tako, internet, u kojoj meri je on postao svestan celine ili kako je glasilo pitanje, ima uvid u celinu. A dobro. Pojma nemam kakav uvid ima u celinu, ali znam da u ovom trenutku, dakle, svakodnevno igram šah. I igram šah sa ljudima iz najneverovatnijih, nisam ni čuo za te zemlje. Komuniciram sa tim ljudima na nekom svom vantu engleskom jeziku, ali komuniciram. Te mogućnosti, kao što je postoji mogućnost danas, mnogo lakše sednete u avion i odete u vražju mater, dakle, možete za razliku od tog gospodskog sredstva. Mi smo umreženi, to je istina. To je... Dakle, samim tim menja se taj pogled na svet. Vratit ću se dva koraka unazad. Još jednom ponavljam. Celina i deo su apstraktni, dakle, metafizički pojmovi. Ne možemo naći to. Nema razrešenja bez metafizike, ali se slažete s tim? Da nema razrešenja neke stvari bez metafizičkog pitanja? Ne, upravo suprotno. Metafizika smeta mogućim razrešenjima. Suviše je to, evo, metafizičko pitanje. Da li je svet ispao iz globa? Dakle, da li je svet... Dakle, to je metafizička dilema. Meni tam dilema ne znači ništa. Hoćete reći da metafizička dilema nema nikakvu težinu? Da li mislite da metafizička dilema nema nikakvu težinu? Ne, mislim da nema. Prvo, šta je tehnika donela? Mislim, meni je vaša tema sveta na rasklapanje, naravno, asocirala odmah na svet koji se sklapa. Da li se sklapa i rasklapa, to je... Jel' tako za autentično neko bivstvovanje potpuno nije tema. On je nerasklopljiv. On je jedan svet. Za naše... Sažet. Tako je. Ali tehnika je upravo omogućila to kao, evo, najdobra metafora je laptop koji gledamo. Nekad je prozor u svet bio TV prijemnik, danas kompjuter i ostalo. Ali mi smo samo jedno priključno mesto u toj mreži. Ono nama ne donosi zaista svet. Ono može da nam donese znanje. Ono može da donese gomilu fah, idiota, tih profi znanja malih koje mi možemo da unovčimo. Tako, mi smo na tržištu rada prepoznati kao nešto što strogo i formalno znamo. To je jedna ekspertizacija. Ali, tako je, ali da li to čoveku zaista stvara celinu? Da li to što mi dobijamo obilje informacije ili što sagovornik igra šah sa nekim u Indiji tamo i ostalo, da li to zaista pravi odnos? To jeste, ovo što sam napomenula u ovoj brojanici, možda dobro, to su ti brzi mostovi kojima mi ignorišemo zapravo postojanje te smrti. Ti rascepi između su iskustvo smrti. I mi to pokušavamo sada frenetično i kroz te korišćenje te tehnike da prevazimo, da ni u jedan trenutku nemamo praznog hoda, da nam se nešto drugo dešava, a posebno ne neko metafizičko, ispada neko udaljeno pitanje ili nepotrebno o pitanju spasenja, prevazilaženja smrti. Dobro, to je evo, Ivan kaže da nije, sad da je uvid i uvid, pitanje uvide za njega metafizičko pitanje, kako sam shvatila, ili pitanje koje sad u ovom trenutku niste bili voljni da date odgovor, ali i da metafizika zapravo smeta uz razrešenju neke pitanje. Da li mislite da je to tako? Pa, naravno, sad ćemo ono, opet da li polazimo iz tog hrišćanskog etosa, šta je uopšte ta potencija, ako kređemo iz toga da je ta da je svet neka nužna datost, da je prosto tu i da mi nemamo nikakav uticaj na to i da nije proizvod nekog odnosa i neke komunikacije koja donosi komunikaciju sveta i čoveka, dakle potencije čoveka da taj svet sažme i da bude u komunikaciji sa Bogom, apsolutom, kako će koga kad u filozofiji ili u drugim disciplinama nazvati, ali ne čini mi se da mislim da taj gubitak želje za mudrošću, taj tehnički napredak tehnološki nam je doneo zapravo jedno anesteziranje i jedan gubitak, naravno odmah dijalektiku, ono što saznajemo preko puta nas, što jeste, ono je odmah nama neprijatelj ili odmah nešto čemu se mi u odnosu na šta se odmeravamo. I to, evo, svedoci smo, postaje kao po pravilu naše neprijateljsko okruženje. Jer to je nešto što je tako ugrožava, udaljava taj naš svet, čak i taj saznanje. Pitanje je tu šta čemu naravno koristi.
Nisam sigurna da je to pravi, odnosno pa i sigurna sam da to nije pravi svet ni saznanja čak ovo što imamo sa internetom. Evo Ivan je na osnovu svog iskustva rekao da njemu koriste tako lično. Da, svima nama koristi, naravno. Ali da, ali pitanje utilitarnosti da postavimo s jedne strane i pitanje znanja sa druge strane. Da li danas mi imamo, da li smo dakle, više u tom svetu utilitarnog, koje treba da bude utilitaran u delu, ili u kategorijama znanja koje treba zapravo da referiše na celinu. Dakle, evo to. Ja ne bih se usudio da kažem na što treba da referiše znanje. Ali ću se zadržati na ovome. Da li je vrlo konkretno. Dakle, da li imamo sada u ovom trenutku razvoj tehnologije, razvoj interneta, veću ekspanziju, da tako kažem, utilitarnog načina mišljenja, želje za utilitarnom praksom mnogo više nego želje za jednim celovitim znanjem. Evo, mislim, vrlo je konkretno. Nećemo ući u metafiziku. Pa ne, nije konkretno. Šta znači želje za celovitim znanjem? Vrlo lepo, za celovitim znanjem. Znači, evo, kako bih rekla, znači, mi sad sedimo ovde i sad ćemo da razgovaramo samo o filozofiji. I to je jedan segment priče. I sve vreme ćemo tako da govorimo. Ali ta priča o filozofiji može da pretpostavlja i priču o književnosti, i priču o umetnosti, i priču, ako hoćemo, i o društvu. Dakle, da li mi danas prisustvujemo jednoj vrsti parcijalizacije stvarnosti, ekspertizacije koja smeta uvidu. Evo ja sad dajem odgovor na pitanje uvidu. Uvidu u celinu. Mi nikad ne možemo kao pojedinci da imamo uvidu u celinu. To je normalno. Shodno našem nekom mentalnom, psihičkom, emotivnom aparatu. Dobro. Ali postoji nešto što se zove znanje. I kako se dakle danas znanje pozicionira u ovom svetu ubrzanom, u ovom svetu interneta i u ovom svetu tehnoloških izuma? To pitam. Opet se vrtimo oko uvide. Da li ono tako može zaista... Da, ona se pozicionira tako da je na tržištu rada, ovo što sam rekla. Ona može da bude korisno, ali ne može da bude čovek koliko god takvog znanja stekao, on i dalje ima potrebu za celovit. Čovek je oduvek imao potrebu da spoji znanje u neku celinu. Da sve to poveže, da sve to ima smisla. Ako je neko samo lekar, pa imamo danas, je li tako, ekspanziju, ali oduvek je bilo tako, pogledate i arhitekte i ostalo koji su bili književnici i političari i danas dosta lekara se bavi književnošću i umetnošću druge vrste. Dakle, ne možemo praviti, utopiti se u vreme na taj način što ćemo biti zaista svi fah idioti. U kojoj meri je znanje ustuklo pred informacijom? Evo, vrlo tako. Marija, ja malo oklevam sa odgovorima, jer ta vrsta pitanja je toliko opšta. Hajde, ako bih dobio reč, onda bih možda mogao da odgovorim. Evo, izvolite. Znači, znanje i informacija. Odnos znanja i informacije kojih imamo na pretek. Ali, Marija, zar ne osjećate koliko je vaše pitanje bezobalno? Znanje i informacija. Pa probajte, evo, rekli ste sada. Ali možda bih mogao, ako bih uspio, završim rečenicu. Evo, na konkretno. Pa, vrlo konkretno, ali pazite, pitate me znanje i informacije, kažete konkretno. Ja kažem šta konkretno. Dakle, mogu da uputim na jedan zanimljiv paradoks znanja. Dobro. Poslednje poglavlje Hegelove fenomenologije duha zove se apsolutno znanje. To poslednje poglavlje je takve nesporazume stvaralo do dana današnje da je to prosto impresivno. Kroz to poglavlje možda možemo pokušati da nanjušimo eventualni put kojim bismo mogli da krenemo u odgovoru na tako opšte pitanje informacije i znanja. Apsolutno znanje. Imamo od absolvere razrešiti. Absolvere. Apsolutno nije totalitarno. Niti je totalitarno. Niti totalno, kao što se misli. Apsolutno je razrešeno. Apsolutno Hegelovo znanje, znanje prosvećenosti, prosvetiteljstva, jeste znanje koje je lišeno bilo kakvog autoriteta koji dolazi sa strane. Autoritet Boga, autoritet vladara, bilo kakav autoritet koji će samome znanju da govori kuda treba da ide i kako treba da ide. Apsolutno, Hegelovo znanje je znanje koje sopstvenu legitimnost izvlači iz sebe samog. Dakle, samo po sebi. Da li je to moguće? To pitam. Da li je to moguće? Sami ste rekli da je to izazvalo... To je projekt prosvećenosti. Projekt prosvećenosti koji je direktno bio okrenut
protiv religijskih autoriteta i protiv političkih autoriteta s druge strane. Ne možete, Marija, mene pitati da li je to moguće. Pa naravno, kao čovjek prosvjetiteljstva, ja naravno verujem da je to moguće i za to se borim. I kao pojedinac... Znači, bez upliva kao... autoriteta, bez... Evo sad, sam se rekli. Mislim, dakle, možemo li bez autoriteta? Upravo sam rekao, dakle, neće doći politički vođi i reći će vam znanje je ovo ili se morate baviti time, nego je znanje ono što može da legitimiše sebe samo, upravo zato što je znanje. To je projekt prosvjetiteljstva i to znači apsolutno znanje. U tom smislu, ako na taj način, iz perspektive prosvjetiteljstva, gledamo na odnos znanja, informacija i svega ostalog, onda stupamo na tlo slobode. Dakle, ono što ja mogu izvući kao odgovor iz vašeg, bojim se malo odveć, ovo uopšteno pitanje ali jeste da je pokušali, osnovni, evo, ga osnovni problem usmerili. Je problem slobode. Dakle, ne toliko ono o čemu mi sada pričamo, koliko problem slobode koji mora stoji u osnovi čitave ove priče. E, pa došli ste do nečega, moramo priznati. Od opšteg idemo kao pojedinačno. Evo, ovde smo demonstrirali odnos opšteg i celine. Pa dobro, Marija, ali pomalo uprko s vašem pitanju. Uprko, dobro, došli smo do toga. Evo, Ivan kaže sledeće. Referiše se na Hegela i govori o apsolutnom znanju koje ima legitimitet u sebi samom, bez upliva... Pokušava sebe da legitimiše pokušava, i sebe. Dakle, tako i legitimacija sebe iz uma. To je to. Uma. Ali taj um napravco opstaje u nekom svetu. Taj um opstaje u svetu u kome postoji neki sistem odnosa. Mislim, da li se on zaista može potpuno osloboditi tih sistema odnosa? Pa vi ste pomenuli i termin evo, autoritet. Autoritet, ne autoritarnost, ne govorimo o autoritetu i pitanjima slobode. Može li sve, dakle, možemo li ukinuti autoritet? Ne govorimo o autoritarnosti, nego o autoritetu. Znači, opstaje li um i znanje samo po sebi i samo za sebe? Možemo ovo što... govoriti iz ove perspektive prosvetiteljstva, da je čovek autoritet sam sebi. Mislim da je to za teološko neko poimanje sveta nije prihvatljivo iz razloga što čovek ne može da bude dovoljan samom sebi. Kako god znanje da ima, kako god sumnju da razreši. I dalje čovjek, evo, svedoci smo toga. Zar nismo svedoci upravo toga sa ogromnim znanjem, sa ogromnim potencijalom, nikad razvijenim, jel tako, ni tehnološkim i ostalo, šta dobijemo? Da li je to dovoljno svetu? Da li upravo ono nije dovelo otuđenje? Mi živimo u pandemiji otuđenja, jednog bezosećajnosti, jedne čudne osećajnosti, jedne može se zvati drama bezosećajnosti ili drama ateizacije. Da li je to drama i odbijanja autoriteta? Pa naravno, ako sam sama sebi autoritet po onome što znam, po onome što sam postigla, što onome što sam dostigla, pa meni je sve suprotstavljeno. I meni je sve neprijatelj. I vi koji mi postavljate pitanje na koje neću znati i sagovornik koji misli drugačije i neka druga religijska ili verska zajednica jer ne misli isto kao ja. Znači, ako stavimo znanje u centar i iz znanja izlazi naravno samo isključivo racio, da mi sve objašnjamo i sa sve sumnjom dolazimo do nekih nama objašnjivih i to kako da kažem, ne obuhvata i druga znanja. To ne prinosimo kao samo delić onoga što u stvari čovek, od kad znamo sa svim filozofskim, jel tako, znanjima, teološkim i ostalo, želi, ima potrebu da sve to sažme, da sve to zajedno bude jedno celovito znanje. Ima tu potrebu, ali Ivan je ovde sad govorio o okolnostima, o tome da imam tu potrebu, ali da ja moram da budem slobodan da bi tu potrebu iskazao. A šta tu ne oslobađa? A šta tu ne oslobađa? Evo, šta to ne oslobađa? Šta to tačno porobljava znanje? Onda se doživljava kao... Da, porobljava, pa porobljavaju autoriteti. Recimo, vekovni autoritet crkve, na primjer, vekovne tiranije, vekovne političke, neslobodni režimi. Šta ćete više? Da li možemo da stavimo u znak jednakosti između autoriteta i tiranije? Ja mogu samo da dovršim. Dakle, to što vi sada postavljate, da li možemo da stavimo znak jednakosti između autoriteta i tiranije, molim vas, Marija, to nije dovoljno ozbiljno pitanje. Naravno da niko razborit to neće da stavi. Sad ste rekli autoritet i tiranija. Malo pre ste izgovorili to. Možda je zarez. Zarez, bio je zarez, dobro. Dakle, ali svet ograničava, čoveka ograničava, samo malo. Samo trenutno. Čoveka ograničava ta njegova želja za apsolutnim znanjem. Ograničavaju ga, između ostalog, tako ste rekli, i autoriteti.
Ajde da vidimo mehanizam i primjer takav primjer, recimo. Pa, evo, ali što sam rekao malo pre, preoprilike 2,5 minuta. Dakle, dugogodišnja prevlast crkve, dugogodišnja prevlast tiranskih vlasti. Samo još jedna zagrada. Pazite, ni pod psihoaktivnim supstancijama ne bih mogao da kažem da su autoritet i tiranija isto. Ali molim vas, ovdje je ipak nužno da kažemo o čemu mi sada pričamo. Kada govorimo o slobodi, dakle, govorimo o tome da je sloboda razrešena, absolvere, dakle, sloboda je tlo na kome možemo da funkcionišemo, a da se uzajamno ne poubijamo. Ukoliko nemamo slobodan javni prostor, na kome bismo mogli da pričamo upravo na ovakav način na koji pričamo vi i ja, dakle, nas troje, ne slažući se, što je sasvim očigledno, a dakle, da ne povadimo oči jednim drugima, dakle, uslov mogućnosti za to je slobodan javni prostor. Šta je slobodan javni prostor? Slobodan javni prostor jeste onaj prostor koji neće da vlada nikakav autoritet poput crkve, poput političke moći, poput ne znam kakvog upliva, ne znam koga. Dakle, slobodan javni prostor služi ne da bismo nas troje ubedili jedno drugo da li smo u pravu, nego slobodan javni prostor služi tome da vi iskažete slobodno svoje mišljenje, vi da iskažete Danijela svoje mišljenje i ja da ga islažem pred gledocima koji će se onda odlučiti šta i kako. I tu sad dolazimo, to su delovi, je li tako? Ali šta delovi su delovi? Pa delovi mišljenja. Moje, ali šta je deo vaše, mišljenja? To je... Danijela, molim vas. Dakle, evo, postavio je jako, jako zanimljivo. Ovo sad što ste sad sve vreme, što, o čemu izlažete, vi zapravo, čini mi se, kad govorimo o oslobađanju od autoriteta, o oslobađanju od upliva, velikog upliva, upliva sistema moći i tako dalje. Možda se približavate. Rekli ste da je Hegel izazvao veliku, veliku polemiku oko njegovog apsolutnog znanja. Možda se približavate dokazu ili, tako kažem, gravitirate ka... Nema dokaza, Marija. Pa dobro, ali... Ko je dokaz? Stvar je u priči. Stvar je u tome da nas troje razgovaramo dobro na ovaj način. Ali ne, hoću kažem, dokazujete jednostavno da je moguće možda i razumeti taj, to Hegelovo apsolutno znanje. Ali evo, sad je Ivan uzeo pitanje crkve kao jednog od autoriteta, koje možda ograničava znanje. Koje znanje bi, dakle, takav autoritet mogu da ograniči? Koji deo znanja našeg, evo opet se vraćamo na deo i celinu, ograničava moje znanje, ograničava moju slobodu da bi ja stekao apsolutno znanje. Pa koji deo znanja onda, na primjer, crkva ograničava pojedincu da bi on na putu ka opštem stekao to opšte znanje? Pa, mi smo u prvom delu, ovo pomenula sam, evo sad mi to pada na pamet, prvorodni greh, pa kad pričamo o tom velikom autoritetu koji je naravno jedan bio na zapadu, drugi na istoku i tako dalje, pretpostavljam na šta sagovornik misli kad kaže o tom autoritetu kao gubitku slobode. To za posebno pravoslavno hrišćanstvo ne da nije opcija, nego nije ni situacija. Taj autoritet nije doživljen kao neki namet na skupoću, nego kao jedan odnos koji je uvek za. Pa vi imate u nauci ili to što pominje sagovornik u tom saznajnom procesu nešto što, šta tačno u tom saznajnom procesu, to u naučnom svetu postaje autoritet. Taj rezultat, ali taj rezultat će se sutra promeniti. Ko će biti autoritet? Onaj koji ga tumači, onaj koji ga je saznao, onaj koji ga je sklopio. I to se, mislim, ko je onda autoritet? Znači, mi moramo odrediti ko su autoriteti, jel tako, u nauci, eto, kada pričamo. Ko će biti autoritet, to je stvar dogovora, jel tako? A kakav je to stvar dogovora? Ko je bolji, ko je uspešniji, ko je trenutno aktuelniji u nekim saznanjima? A kad smo govorili to autoritet crkve, pa zar nije par excellence sloboda bila Adamova? On je imao svet na dlanu. Njemu je data sloboda i uprkos toj, ono što smo potegli kao pitanje ravnoteže i neravnoteže. Pa šta je on projavio? Zar taj pad nije upravo skidanje svih lanaca ropstva? Pa čak i u apsolutnoj slobodi. Čovjek i posle apsolutne slobode teži za opet nekom svojom slobodom. Ali ja ne vidim u nauci kao nečemu što je tako je skup nekih znanja koje mi samo tu stičemo i čak i... Ne vidite samo u nauci. Samo u nauci, tako je. Ne vidim da to može biti put, a posebno ne put
nekih ono, rušenja autoriteta. Sad, da li je crkva kao institucija, ako misli sagovornik ili šta ste još navali, politička i tako dalje, pa to je ovo što se vraćamo. Ako ta znanja, sva koja imamo ili prosvetiteljstvo i ostalo, ne donosi tu zajednicu sa drugim znanjima, nego se ona odvaja prosto zato što je samo iz sebi autoritet, pa da li ona već kao takva postaje svoj autoritet? Ako isključuje druga znanja ili drugi autoritet. Ne možemo sad postaviti svet tako da je ovo što saznajemo, da je internet, da je sve, da je to autoritet sam po sebi. A to radimo. Pretražimo, izađe nam i to je vrhunski autoritet. Možete reći da ti autoriteti, ajde uslovno rečeno, crkve, politike, vođe i tako dalje, u savremenom svetu zapravo pretenduju na to da njihovo znanje bude jedno znanje i da mi sad tu dolazimo do tog problematičnog odnosa dela i celine. Znači, svaki autoritet pretenduje na to da njegovo znanje bude jedino znanje. Pa, crkva nije sa time imala problem, ako govorimo o pravoslavnom predanju, sad da ne ulazimo u detalje, da je nešto drugo, nije autoritet nauke, pa mislim da ne govorimo i o poretku i u Bibliji, o stvaranju sveta i o svemu kao nekom, jel tako, poretku, ređanju vrsta i tako dalje. Nije imalo probleme sa naučnim saznanjima. Pa šta se sad dešava sa fizikom, jel tako, i ostalo. Nema problem koji se nameće kao neko udaljavanje od nauke ili kao nepristajanje na naučna neka... Dobro, evo Danijela sad zastupa to stanovište da jednostavno treba imati neki autoritet, a iz vašeg izlaganja ja sam zaključila da zapravo mi koji treba da se odredimo prema autoritetima, treba da se odredimo prema tim autoritetima, možda možemo i trebalo bi da se rukovodimo principom izbora. Da li se, evo, vaš sad stav o tome, vi ste rekli autoritet nikako ne, da li zaista ne, ili mi možemo da govorimo o više vrsta autoriteta kao delova koji onda pretenduju na neku celinu i na neku celoviti sistem? Ja imam utisak kao da se mi uzajamno ne slušamo ovde. Dakle, ja mislim da sam jedno pet puta ponovio kada sam pomenuo reč autoritet. Uvek sam reč autoritet stavio uz crkva i uz političku moć. Dobro. Dakle, nikada, ponavljam sada svoju vickastu supstanciju, da ni pod psihoaktivnim supstancijama ja ne bih rekao, ne bih izgovorio, ni pod dejstvom teških psihoaktivnih supstancija ne bih odgovorio da se može živjeti u svetu bez autoriteta. Ponavljam, govorio sam o crkvi kao autoritetu vidimo... i političku, ali ako bih dovršio rečenicu, možda bih mogao da kažem. Dakle, naravno da je Danijela u pravu kada kaže da mi moramo imati odnos prema autoritetima. Moramo imati odnos prema autoritetima u nauci, u filozofiji, u životu, u porodici, prema autoritetima izvesnim. Izvesnim, evo, izvesnim. Pa, naravno da je izvesnim, ako ja šest puta ponovim da govorim o pogubnim autoritetima crkve i totalitarne ili autoritarne vlasti. O tome govorim. To su pogubni autoriteti. To je ono što preti slobodi. Ali ne možemo u našem svetu da budemo lišeni autoriteta, jer to je nemoguće. Otac je autoritet, majka je autoritet, starija sestra je autoritet. I naravno da mi imamo odnos prema njima. Autoritet je Einstein, autoritet je Hegel. Na nama je da se odnosimo prema njima i ako smo dovoljno slobodni i ako mislimo da tako treba da rušimo te autoritete ili da prihvatamo to što su nam ti autoriteti predali. To je večita igra između slobode i autoriteta. I onda naravno da da. Ali dakle, pozivam nas da budemo malo precizniji kada govorimo o tim stvarima. Da li danas postoji, evo da kažem, vrlo konkretno ću biti, u našem okruženju, konkretnom okruženju, uslov za pojedinca da može da se na taj način, kao što vi govorite, odnosi prema autoritetima, da kritički sagleda jedan autoritet, da prihvata drugi autoritet i da tako zapravo gradi neko svoje znanje. To je pitanje meni. Evo, vrlo konkretno, da. Pitanje je da li u našem okruženju... Da, tako, postoji ta idealna situacija da mi možemo da budemo, dakle, sumnjiči prema jednom autoritetu, da rušimo jedan autoritet, da verujemo nekom drugom autoritetu, oci, sestri ili obrnuto. Dakle, da li imamo takvu jednu, da tako kažem, vibrantnu i slobodnu poziciju da to možemo da radimo i da tako izgradimo neko
neko znanje i celinu. Čekajte, ali opet, Marija, ja moram vaše pitanje da razumijem kao retoričko. Dakle, odgovor je naravno da ne. Dobro, naravno da pa mi to je vaš odgovor. Da. Ali vi ste u svome pitanju takođe, ponavljajući pitanje, dobro, dodali važan začin. Kazali ste idealna situacija. Dakle, odgovor je da ne, naravno da ne. Dobro. Naravno da nema idealne situacije. I naravno da smo mi uvek na terenu. Naravno da mi sopstvenu slobodu iskušavamo svakodnevno. Pazite, svakodnevno u odnosu sa tim autoritetima i sa sopstvenim mogućnostima. Dakle, odgovor na vaše pitanje da li mi u okruženju imamo takvu situaciju, odgovor je ne, naravno da je nemamo, jer takva situacija, osim idealno zamišljenog sveta, ne postoji. Dobro. Ali to je iskušenje naše slobode. To je iskušenje, hoćemo li mi sebe iskušati kao nekakvu celinu, pa pokušati integritet svoj da odbranimo pred raznim autoritetima, pozitivnim, negativnim, kakvima god, ili ćemo pasivno da se povučemo, da čekamo i klivamo glavom kao da pripadamo stadu. Da, da, slušamo zvonce, jel tako, na koje reagujemo. To je ta priča. Hoćemo li se boriti za integritet ili ne? To je ključno pitanje, čini mi se. Dobro. Dakle, da li se čovek danas bori za integritet celine ili zapravo pristaje na te različite mini svetove koji ga okružuju sve više sa svih strana. I bori se i pristaje. Ja sad ovde, evo, sagovornik je rekao i to me zapravo isto ispovedamo na različite načine, mi se čini. Kad je pitanje slobode, to je par excellence pitanje u teologiji. Tu nema apsolutno nikakvog. Ne vidim tu raskol između ovoga što govori sagovornik i nekog teološkog mišljenja. Jer naša sloboda je do kraja neizvesna, i naša i Božja sloboda. Ništa ničemu nije porobljeno i zarobljeno. I samo u nekom okamenjenom znanju ili prihvatanju, pa i Boga, mi orobljavamo sebe i svet. Ali apsolutno je to neizvesno, kao i u nauci do kraja. Mi ne možemo porobiti Boga u naše očekivanje. Kao što i čoveku smo, Bogu smo, Bogu je čovek neizvestan. Tako da je tu apsolutno ona, ja mislim da je ta sloboda izlivena uopšte i u svet upravo iz tog odnosa Boga i čoveka. Da tu preliva upravo ta sloboda. A ovo što ste govorili, da li čovek ima... Ne, čovek sam sebi nije dovoljan. Samo misleći o svojoj egzistenciji, makar kakva ona bila i kako god, ne mislim na materijalno i ostalo, on nije zad, vidimo to. Znači, imamo i lična iskustva, imamo i sva ova iskustva zajednice, ne samo naše, nego šire zajednice sveta. Dakle, to nije dovoljno ljudima. Kako god da isparcelišemo to, ne možemo da slavimo te razlike, ne možemo tu šizo analizu da slavimo kao pojedinačne naše delove ili harizme ukoliko oni nisu u službi celine. Da li će neko sad zvati to Bogom ili ne znam kako, ali ako ne slavimo integritet ličnosti, kao što je klasična filozofija, teologija, psihologija slavi integritet ličnosti, pa i Jung čak pričao o toj individuaciji kao ne odeljku od nečega, nego jednom procesu koji integriše ličnost, u jednom procesu stalnog proširivanja. Dakle, ovako, ajde zaključimo. Pomenuli smo onu sintagmu svet bez težišta. Ajde ti mi da završimo. Ivan kaže da svet nikad nije imao ravnotežu. Rekli bi, mogli bismo složiti, tačno je da nikad nije imao ravnotežu. Ali u tom procesu pronalaženja, na putu pronalaženja te ravnoteže, koje bi bilo ono osnovno obeležje savremenog čoveka? On nije bio ravnoteži, ali je istovremeno i teži nekoj ravnoteži. Tako je. Pa dakle, koje bi to bilo elementarno obeleži savremenog čoveka koji teži u nekoj ravnoteži u ovom svetu bez ravnoteže? Večeras, ovde danas je pomenuta ova narkotička dejstva i ostalo. Mislim da se oslobodi tog narkotičkog dejstva neznanja kao tako, već ovog anesteziranja od svega ovoga što primamo kao apsolutne istine, kao apsolutno naše potrebe da smo mi to nešto savladali, da mi tu apsolutno baratamo ovim svetom kako mi hoćemo, upravljamo i ostalo, već jednu nedovršenost da stalno
nedovršenost, pa čak i kao sumnju. Pa ako negde ono je u hrišćanstvu ta sumnja, pa i u Boga stalno prisutna. Mislim, to nije nešto što je, da kažem, do kraja zabeleženo. Dobro, dakle, oslobađanje te neke anestezirane... Apsolutno. Mi smo anestezirani, da razume, anestezirani smo za probleme sveta, za drugog čoveka, za kako taj svet koji je podeljen, isparcelisan, jel tako, na vreme, prostor i ostalo, kako da ga prevazilazimo? Dobro, evo Ivane, vaš odgovor. Nema odgovora, naravno, ali dakle, žestoko se suprotstavljam bilo kakvoj ideji traženja nekakve harmonije i traženja nekakve celine. Zato što šta bi bila harmonija zatvorena u sebe samu? Pa ili raj ili nekakav pakao. Celina u sebi samo je nacistička Nemačka ili bolševička Rusija. Celina i deo, kao što sam rekao na početku, nemaju vrednosti po sebi samoj, nego dobiju vrednosti s polja. Onog trenutka kada, recimo, zemlja, otadžbina, patrija postane vrednost, to nije vrednost po sebi. I onda dođe jedan Joyce i kaže, šta, ja da umrem za Irsku? Ne pada mi na pamet. Zašto Irska ne umre za mene? To je trenutak kada se menja hijerarhija vrednosti upravo tih metafizičkih delova koji se proglašavaju ili celinom ili fragmentom. Zbog toga mislim da treba napustiti tu vrstu govora o celini i delu, ostaviti metaforičku upotrebu i zapravo živeti u jednom heterogenom svetu i boriti se za ono parče slobode koje će nam omogućiti da kažemo šta mislimo, da kažemo šta želimo, a da zbog toga što kažemo i želimo, niko ne skoči da nam vadi oči, da nas šalju u logore i da nas ućutkuje. Mi smo, mislim, ipak dali delimično odgovor na pitanje odnose dela i celine, a ključno pitanje tog odnose je, recimo, pitanje slobode i kategorije slobode. Sa kojom ćemo da učinimo nešto ili nećemo ništa? Samo bih dodala na ovo da nije svetu, naravno, da tom raju, kako ste pomenuli, nije opozit pakao. To takođe nije neko hrišćansko, to je onako više, pa čak i iz nauke izvedeno. Jer moramo u toj dijaloškoj formuli tako da razmišljamo i toj dijalektici, naravno, dijalektika odmah daje kao rezultat suprotnost. Dobro, dakle, nadam se da će gledalacima biti i da jeste bio zanimljiv ovaj razgovor i posticajan za problem odnosa dela i celine i slobode i neslobode. Eto, hvala. Hvala vam puno. Hvala sagovornikama.